Pa evo, pre svega hvala vama na mogućnosti da iskažemo ono čime se bavimo i našu težnju da na neki način spašavamo generacije, da deca ovih godišta, nešto mlađe i ova starija, da razmišljaju o tome da im život prođe kvalitetno. U kom smislu, kada to kažem, mislim kvalitetno, znači bavljenje sportom, bavljenje nečim što je korisno. Lepo ste rekli, odavde se stvara i pravi ta baza za sam fudbalski klub, međutim, veoma je bitno pomenuti to da u stvari mi odavde pokušavamo da stvaramo prave ljude. Činjenica je da deca i uopšte ljudi koji se bave sportom su drugačiji u životu, drugačiji su u društvu, razmišljaju pozitivnije, navikli su odmah iz ovih godina, znači sa ovim trendom rada i sa ovim načinom rada su se socijalizuju, navikli su na društvo, navikli su na nešto što bi trebali da žive za nečim. Tako da, eto, naše težnje da svu ovu decu koja dođe ovde, koja pokušaju da se bave fudbalom, da ih usmerimo na pravi put. Lepo ste rekli, pored mojih kolega, eto, ja se i bavim radom sa golmanima. U ovoj generaciji, ovoj 2009. i 2010. Ovde su klinci koji se inače takmiče i rade u RIS-u. To je takozvani region istočne Srbije. Imaju svoje vršnjake sa kojima igraju prvenstvene utakmice iz Niša, Leskovca. Tako da su to veoma interesantni mečevi i evo, gledam ih posljednjih par meseci. Oni žive za te utakmice, žive za trening. Tako da nama je drago da eto, pokušavamo da ih usmerimo na pravi put. Nas iz fudbalskog kluba Radnički raduje činjenica da ćemo od proleća imati još jedan teren, kvalitetan teren, teren sa veštačkom travom. Tako da, eto, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, zahvaljujući sportskom centru, naravno, veliki trud ulaži naš predsednik kluba, Bratislav Ćirić. Trudimo se da omogućimo deci prave uslove, trudimo se da deca, kada dođe ovde, da se stvarno osjećaju kao neko ko će da izgara na terenu, kao neko ko će da pruži maksimum. Tako da, naši treninzi su, evo, u ovom periodu, sada kada je vreme pre prvenstva, su jednom dnevno, radi se na stadion ovde, na travnatom terenu, radi se u školi Pedagoška akademija, tako da veoma smo zadovoljni odzivom dece, veoma smo zadovoljni odnosom roditelja prema deci. Znači, evo konkretno u delu u kojem ja radim sa golmanima, imamo dvojicu mališana koji su bili na posljednjem ovom kampu koji je organizovao Borjan, golman Crvene zvezde. Tako da su došli puni utisaka. Iskreno, i tamo što se radilo i ovde što radimo mi sa njima, nema velike razlike, ali je bitno da budu tamo, da budu viđeni. Imamo Jovana Ristića koji je takođe poniko iz našeg fudbalskog kluba Radnički. Eto, selektiranje, scout služba iz fudbalskog kluba Spartak Subotice ga uočila i eto, on je od pre par meseci u njihovim redovima. Tako da, iskreno, veoma sam ponosan na to. Štete što nije ostao ovde kod nas u Pirotu, nije ostao u našem klubu, ali eto, tražit ćemo nove Jovane, tako da nadamo se da će biti golman u Radničkom.